stvarno imaš preko 200 izdanja? Preko 200, oko 220, tačnije. Tako da, da. Dobrodošli na ovu epizodu Freedom Music podcasta. Naš današnji gost je neko koji za sebe ima preko 200 izdanja, brojne nagrade, među kojima je iz najboljeg regionalnog DJ-a u 2023. Ognjen Cerović, poznati kao Hobin Rood. Zdravo Ognjene, dobrodošao. Zdravo Srki, bolje te našao, hvala na pozivu. Znaš da ja sam juče prvi put kao izgovorio Hobin Rood i onda shvatio, nije Hobin Roode. Da, pa i ja imam te probleme i dan danas. Znači kako neki da si Francuz neki, znaš da. A šta znači Hobin Rood? Pa evo, sad ću da objasnim. Prvo se zahvalim još jednom na pozivu i tebi Srki, Pukiju, mom velikom prijatelju, celoj Freedom Music ekipi. Da odgovorim na tvoje pitanje, iskreno ne znači ništa. Jako jedna banalna priča koju ću sad rado da spomenem. Jedan od mojih najboljih prijatelja, Luka Kovačević, je bio DJ pre mene i zapravo jedan od mojih mentora na početku. I sad da skratim priču, kad sam krenuo sa puštanjem muzike i produciranjem iste, jednostavno nisam imao nikakvu ideju kako ću da se zovem i koji će moj alias da bude. I baš razgovoru s mojim drugarom koji mi je rekao kako ćeš da se zoveš, ja sam rekao, brate, neću niko se zove, ću se Ognjen Cerović, on kao, brate, moraš neko da se zoveš, kao, svi imaju danas ime. I ja kao, prolazili smo pored pizzerije koja se zvala Robin Hood. I ja sam kao, pa evo, Hobin Rood. I on kao, brate, ekstra, tad sam bio klinac i tad mi je to bilo baš cool. Iskreno, ovo prvi put sad pominjem, ja svoj alias ne volim, gotovo uopšte. Pogotovo sad kad sam u nekim godinama, kad sam sazreo i kao čovjek i sve, sad mi je to malo i smešno i sve, ali mi je kasno da to menjam. Da, posle se ono treba, brate. Trebalo je to ranije da se desi, ali dobro, ima i to neki svoje prednosti, tako da ostalo je kako je ostalo. Ti stvarno imaš preko 200 izdanja? Preko 200, oko 220, tačnije, tako da, da. Znaš prvo, kako smisliš imena za sve to? Na početku kad sam kretao imao sam neki trip da ću da imenujem trake po latinskim imenima. Bio sam kao dobar u srednjoj školi iz latinskog. Šalim se, i imenovao sam po latinskim imenima, da me to samo na trenutku smorilo. I onda bukvalno kako završim traku imam neki osjećaj koji mi ta traka budi i na osnovu toga, kako kažem, komponujem. Ako smišljam ime i onako ide prilično prirodnim tokom za sad. Tako da. Mislim, latinski kod da si u neki black metal band. Baš da. Imao sam tih sugestija takvih, da možda treba malo razmisliti o tome. Dobro, izdavao si, mislim, izdaješ i za Ernov Soundbeat i za Warrenov Soundgarden i za brojne druge, ja sam pokušao da pobrojim vinila i to je stvarno nemoguće. Kako si počeo sa izdavanjem, kako je krenuo taj tvoj početak? Da, početak je krenuo zapravo vrlo rano. Iako se, kažem, aktivno produciram 6 ili 7 godina, ja sam zapravo i u srednjoj školi, sad ne bih to rekao produciranje muzike, više bih rekao kliktanje po softveru, igranje, kao da sam igrao igricu, jednostavno nisam znao ništa, ali mi uvijek to bilo zanimljivo. Svoju prvu traku sam izdao sa mojim tadašnjim s mojim prijateljem Nemanjom Joksićem za naš domaći label I Am Different i tada sam primetio da imam talenta u smislu poznavajući aranžman i kako traka treba da zvuči u svom finalnom obliku, ali da nemam tehnički nisam potkovan. I sećam se baš tu traku koju smo radili, 90% tehničkog aspekta odradio upravo moj prijatelj Nemo, a ja sam bio tu taj ko rekao, ovdje nam treba ova činela, ovdje su mi ove frekvencije malo jače, ovdje bih skratio break, aranžman nam je duga. Ali nije tehnički potkovan. Da, to tad nisam znao da kažem, sad znam kao. I tad sam shvatio da imam šlifa, ali da mi treba prakse. I jednostavno kako sam, sećam se, nakon te prve naše izdate trake, jednostavno sam se zaljubio u taj ceo proces stvaranja trake od prvog kika, od prvog synthwave-a i sećam se danonoćnog sedanja na stolici, traženjem što free materijala, što kupljenih kurseva, samo da bih naučio brzo taj proces koji mi je danas žao što sam ga ubrzao, zato što je to upravo najlepši deo produciranja. Učenje novih tehnika i samo užitak u vašem napretku kao individue i kao producenta generalno. Tako da taj proces mi je generalno bio najlepši i to je
sad malo sam se odužio, izvinjavam se, ali 6 godina je u suštini taj moj, kako kažem, danonoćni uspon u produkciji koji sam se onako iskreno posvetio, tako da je to krenulo sve, da kažem, 2020. početkom. Da u ovom nekom ozbiljnom formatu. Da si već 2023. 2019. prosto. Aha, 2023. ili 2024. Mislim da 2023. je bila kad si ušao u top 10 hype na Beatportu za Progressive Prvi House. put 2022. Da, 2023. sam ušao ovaj glavni čat kao top 10 i posle toga malo češće, tako da... Koliko znaš i sam koliko si puta bio. Iskreno sad sam već malo prestao da brojim, ali ja pristajem broj puta. Da. Da li može se živi od prodaje muzike na Beatportu? Ne. Kratko i jasno ne. Barem ne u nekim malo užim nišama, tako da kažem, kao što je Progressive House koji ima svoju određenu ciljnu grupu koja nije toliko velika, ali je vrlo lojalna. Tako da, mislim, i to je relativan pojam u smislu da li može da se živi, jer to je u različitim shvatanjima različiti i pojam, ali po mom iskustvu ne. Ja igram slučaje i mogu kažem svojim predanim radom i svim što mi se do sad desilo, mogu da sebi omogućim lepu zaradu od produciranja muzike, s tim što to nije toliko od prodaje na Beatportu koliko od nekih dogovorenih, kako da kažem, fijeva koji label plaća unapred ili koji label svesno plaća unapred, znajući da će ići u minus, jer Beatport je danas jako, ja ću slobodno reći, nerelevantan postao. Ali u prevodu i da i ne. Kad dođete na neki određen nivo, možete naplatiti svoj rad i možete živjeti lepo od toga, ali taj proces doći dotle je vrlo krvav. A kako je tvoj proces stvaranja? Znači, na koliko ti baš kažeš tancaš trake, jer su ono dobre trake, nego kao kako, znači gledam kao nova traka, brate, kada... Desi mi se često da upadnem u taj baš mod štancanja. Sad, dosta ljudi, u stvari 90% ljudi koji su mi rekli da to nije dobro, ne bih se složio sa istom tvrdnjom. Iz prostog razloga što sam ja iz tog štancanja traka toliko toga naučio i stvorio tu radnu etiku koja nam je jako bitna za opstanak u poslu i svemu što je na neki način vid zabave, kao što je muzika. Ali dešavalo mi se da odradim 3 trake za dan, kad imam nevjerovatno neku inspiraciju, a dešavalo mi se da jednu traku gulim mjesec dana, kao sad, na primjer, jedan label za koji sam potpisao od mog prijatelja Aleksu Rajana. Završio sam trake prošle godine u martu i poslao sam mu ove godine, znači više od godinu dana nakon toga, i menjao sam ih mjesec i po dana. Svaki dan po nešto mi se nešto nije sviđalo. I onda možete zamisliti koliko verzija je ta traka prošla za 16 mjeseci od njenog prvobitnog oblika, ali sam izuzetno ponosan na to, tako da sve varira kao što i sam workflow varira i generalno pristup određenoj traci, i veoma bitan faktor tu je vaše emotivno stanje u tom trenutku, jer niste u svakom trenutku možda orni ili raspoloženi da napravite nešto što je neka uplifting traka, ili neka vam se pravi nešto što je, neka vam se pravi breakbeat, neka vam se pravi tužno, neka vam se pravi mračno. Ali workflow mi uvijek počinje tako što krećemo od fundacije. Kad kažem fundacije, po mom mišljenju i vjerojatno mišljenju većine, fundacija elektronske trake je korelacija kick-bass, jer je ovo 4x4 žanr. Krećemo od dobre fundacije kick-bass, gdje onda krećem sa groovom, da sad ne smaram puno, ali mid syntovi, sve to što komplementira taj groove. I nakon toga kad dobijem groove, kad dobijem taj pokretač trake, onda krećem sa glavnim lidovima, sa syntovima, sa arpovima, sa nečim čime traka postaje prepoznatljiva. I to mi se učinilo, to mi se ispostavilo kao možda i najproduktivniji vid moje produkcije, što vjerovatno i jeste tako, s obzirom da sam im 200 izdanja. Tako da, eto. A ti si full time i DJ producent, ti si od starta bio, ti si mladi krenuo, tako da li to od starta bila tvoja karijera? Nije, ja i trenutno radim u laboratoriji za kontrolu kvaliteta, MC Labor, shoutout, ako se ne kaže. To mi je i po struci, tako da nisam, vrlo uživam u muzici i svemu što mi je ona donela u životu, ali isto tako imam i drugu karijeru i za sad vrlo dobro balansiram i srećan sam zbog toga. Tako da, svaka čast, kako uspevaš da kao to je ozbiljan posao, a opet i cijela karijera i gostovanja i sve. Pa da, ne mogu kažem da nije teško, ali to je nešto što sam svesno birao, tako da ne sažaljavam se, imam i veliku podršku, jer je na kraju kao to i porodični biznis i onda imam i veliku podršku samim tim tu, tako da sam jako srećan i imam neku i rutinu sad i
neku sve mi se u životu lepo posložilo sad da Sjajno. pustim u drvo, ono što. Da. A ti si 2023. dobio nagradu za najboljeg regionalnog DJ-a, ambasador, mislim stvarno jedna sjajna nagrade i mnogo veliki utjecaj, mislim i na regionalnu scenu. Koliko je tebi to lično značilo? Izuzetno, jer kao i u svakom poslu, ali pretpostavljam u ovom koji je zaista sad, niti želim da uvredim nekog, niti da bilo što umanjim, ali mislim da jako mali broj poslova ima ovoliki broj uspona i padova kao što je muzička industrija i sve vezano za isto. I dešava mi se i dan danas i mnogo puta da sumnjam u sebe u mnogim aspektima što se tiče svega ovoga, ali ta nagrada mi je baš došla kao bukvalno je mala stvar reći kao vetar u leđa. Jednostavno me toliko me je imponovalo da samo tamo čujem. Na kraju kraja tad sam poveo i svoju majku tamo da to vidi. Znaš kako to ide sa roditeljima. Jasno. Da nisu baš bili svesni uvek da je to nešto što je moj put možda i što i kad su sve to videli onda je to bilo wow. I tako da iz više razloga mi je to jako poseban dan i dan danas kažem ti sad kad se uvatim da nešto sebe lupam glavu kako ne znam, kako ne vredim, kako ono što se svima dešava, samo pogledam muzej i da mi je uramljena ta ploča gde sam kao nagrada gde sam izabran za najbolji regionalni DJ i onda mi se neko znaš kao resetujem se. To je sjajno. Da sve ima smisla. Da. Odličan. Sve te noći bez sna. A ko je domaćih, ko od stranih te je bio najveća podrška? Od domaćih niko, standardno, a od stranih najviše, naravno Hernan, to je čovjek zbog kog sam počeo, i koji me je na neki način oblikovao izvođača kog sam danas. Od njega sam naučio brojne stvari ne vezano samo za muziku. Tako da sam jako iskreno zahvalan tom čovjeku za sve što je učinio, ne samo za mene i za sve ostale mlade izvođače, nego za celu našu scenu. Ja ne znam da li su ljudi svesni da je to čovjek koji je gotovo sam iznad kulturu na svojim leđima preko 40 godina, da je to pravi jedan uzor i primjer nama. A što se tiče domaćih, želeo bih da se ispravim. Puki, naravno naš veliki prijatelj Igor, koji je bio tu za mene, opet kažem, kad sam i njegova supruga, kad sam najviše sumnjao u sebe, je bio tu za mene i na tome sam uistinu neizmjerno zahvalan, tako da uz naravno zajednicu Progresivne suze, ali to je zajednica, nisam pitao za izvođača, tako da rekao bih Puki, ali... Eto, šao i za Puki, za Hernana i za Progresivne suze, ali Puki i Hernan su jedan veliki deo Freedom Musica i naši prijatelji od starta i stvarno... Puki i Hernan, da. Dobro, Hernan je... Pa 10 mjesta pravnika. A Hernan je vrteo prošle godine u Borotani, pa 4 tvoje trake, on i Voren su vrteli Symphony of the Lost. Da, jeste, bravo, svaka čast. Bravo. Znaš kao ja sam zaboravio kako se zove traka. I na još milion mesta. Koliko tebi to znači kada... Mnogo, iskreno. Negde sam dobio informaciju da sam na njegovom Resident podcastu najpuštaniji izvođač prosto ne znam koliko godina, što meni neizmjerno znači, naravno, bez i da pomenem. I sam taj čin da vidim njega ko pušta moju muziku kako džuska s onom kosicom koja mu ide gore dole, znaš, jednostavno, znate, kad vidite tako nešto, kad vidite hiljade ljudi ispred njega kako igra uz to, pogotovo naše ljude, u tom slučaju Borutani, a onda se setite vas, flashback vas pre nekoliko mjeseci ili koliko već godina, kako sedite u toj stolici, isti taj bas pomoću kojeg ljudi igraju, kucate do 5 ujutru i ispostavi se da sve imalo smisla i onako vrlo jedan ohrabrujući i lep osjećaj. Sjajno. A kad si ti prvi put puštao pre Hernana? Prošle godine. Tad je bilo prvi put? Prošle godine, da, Puki me je zvao, Puki mi je dao tu priliku, opet na kojoj sam neizmjerno zahvalan, kao i za mnoge brojne druge prilike, što tiče naše domaće scene i s Digvidom i Sašom i Gajđejem i tako da, da. A ovo je drugi put ove godine. Da, tako da, eto, svi znamo, Open Air Corner 4. jul, bit će sjajno, Ernan puštat će cijelo veče, Ognjen će puštati pre njega intro, bit će, ja da čekam, znači, još ono što je Sunset Set. Da, drugačije priča ovaj put i jako se radujem na tome. Da, mislim, dosta čuki se menja na taj fazon da od... Meni je to ekstra. Isto, pogotovo nekako,
Znaš, ono, mislim, neki ljudi kao više vole do 5 ujutru, brate, super, Smara, brate, slažem se, lepo se lepo si normalan. Spavaš, tako je, spavaš, ustaneš, odeš na kafu. To, ko gospodin. A onako nekako, ipak uđeš ti u noć, uđeš u sve, ali... I volim taj čin kad se ljudi skupljaju dok je dan, nekako mi je lepo sunce i tu su ljudi nasmejani, nauče za sunce, znaš kao, lepo je. Da, sveći se, prošle godine smo se zapravo, ja mislim, ti i ja upoznali u Barotani backstage-u. Sad si bio kao dobar podcast, ja sam došao rekao, gledao si, pa kako ne, pa pratim ja Srki davno. Tako da ja ti rekao, zvaćemo mi tebe i ti kao onako skromno u nekad nešto, da sećam ne mogu sad ni šta si rekao, ali... Da, ne se nije, ali lepo, eto, desilo se. Da. Hvala još jednom na pozivu. I sad, mislim, baš te krenulo, znam da si posljednjih godinu i po dana imao si turneju po Indiji, Šri Lanka, ne znam, Majorka, Holandija, ne znam gde si sve bio. Ajde malo pričamo o tim gostovanjima, kako došli do turneje u Indiji, po Indiji? Turneje u Indiji je došlo tako što su me kontaktirali preko Instagrama, ja sam tad bio sam u saradnji sa tadašnjom agencijom Moment Booking koja je iz Grčke, promotera koji me je kontaktirao na Instagramu sam spojio s njima i oni su mi sredili tamo 3 grada i tako je počelo i eto, to je bilo moje prvo iskustvo, nije prvo iskustvo, zapravo bio sam i u Pakistanu 2022. To je ljudima najveći šok ikad kad kažem, ali verujte mi. Kako bilo u Pakistanu? Verujte mi, sad kada vam to kažem, ljudi mi dalje ne veruju, to je meni, ta žurka je bila vrhunska. Ja sam isto imao predrasude i strah, iskren ću biti, sjećam se te anksioznosti koje sam imao veče pre leta za Islamabad, ali kad sam sletao i kad sam video i načine koji se ophode prema izvođačima i celo njihov trud oko produkcije svega, jako sam bio sjećam, tako da mi je bilo jedno lepo iskustvo tamo. Kakva je bila energija na žurci? Izuzetna, znači nigde nisam vidio manji broj telefona nego tamo. Sad opet ima tamo nekih kontradiktornosti u njihovom društvu i kulturi koju sad ne bi baš spomenuo, koje su malo šok čoveku iz ovog dela sveta, ali jednostavno jedno lepo iskustvo, egzotično, slično kao Indija, s tim što je Indija dosta razvijenija i, da kažem, transparentnija u promovisanju žurki. Da, u Pakistanu nije to baš skroz legalno. Nije, ja nisam razumio, tek kad sam došao tamo sam shvatio što stvari dešava. To na neki način nije legalno, sad ne znam da smo pričamo. Ali oni kao rentiraju ljudi vilu, jave tamo kome treba da jave, da ne diraju tamo ništa, dovedu brutalnu produkciju koja je za 2000 ljudi sa neverovatnim ozvučenjem, sa neverovatnim rasvetama, LED binama i sve to. Naprave fenomen kao festival, svetski festival i nakon toga sve samo očisti i odu kući. I tako da je jer ljudi koji to organizuju, imaju nekoliko organizacija, ljudi koji to organizuju su poprilično imućni tamo, tako da je ovo jedna velika podela, jedno jako lepo iskustvo i jedna jako lepa zemlja. Mislim da je Lag, kad je on bio kod nas u podcastu, da isto pričao, da je on isto bio u Pakistanu i slične stvari. Kažem ti, baš je onako, vrlo specifično, ali jako lepo iskustvo, divni ljudi i jedna jako lepa zemlja. Gledao sam baš snimke sa Šri Lanke, baš da je bilo onako dobro isto energija. Da, Šri Lanka to je najveći hit progressive house sveta. Stvarno? Što se tiče, zato što je to kod njih toliko popularno da je bukvalno mainstream, kod njih je progressive kao što je kod nas ceca, bukvalno taj rang. Svaki put kad odem tamo, imate doček na aerodromu, pa vas snimaju kako vas ubacuju u kola. Čak bude malo i neprijatno nekom, pogotovo koji nije baš toliko vičan tom svetu. Pa bukvalno vam ljudi iz publike vam prilaze s vašim posterom iz vašeg izdanja 2022. da vi potpišete. To se tamo jako prati. Svaki lokalni DJ pušta progressive house, svaki bar, u svakom baru se sluša progressive house. Odete fast food da uzmete, ne znam, njihovo neko nacionalno jelo i pozadini The Hernanov Resident. Tako da je, onako i meni je bilo čudno, ali jedno vrlo lepo tržište. Navikne se čovjek. Navikne, samo ne sem na taj let od 15 sati. Jeste. Ma ne možeš da veruješ. Da. Skoro sam nešto letao od 12 sati. Baš ne, sad pogotovo sad kad sam osjetio malo ovaj život, kad sam dosta osjetio ovaj život, pa sam bio preko 20 zemalja, taj život touring DJ-a, nije baš ne vidi ljudi tu dosta stvari za zavesti. Onda baš razmišljam ja koji kao nisam, putujem, ne znam, jednom mesečno, 2 puta mesečno, ili i manje nekad, onda razmišljam kako je Hernanu, čoveku koji putuje 40 godina, 40 puta mesečno, s kraja sveta na kraj sveta. Stvarno vidim velike probleme u tome, od nespavanja do stresa, do svega, pa i naši izvođači, ne znam,
Attila, Space Motion, Nemanja Koeus, Andrew Meller, Ilija Đoković, to su sve ljudi koji isto putuju u Dongo i sad mi je sve mnogo jasnije. A da li misliš da si da imaš veću prepoznatljivost u inostranstvu nego u Srbiji? Mnogo. Iskreno ću sad reći tebi, Srki, i svima, to je nešto što me jako bolelo na početku, kao vratno i svakog mladog izvođača. Jer vi nešto počnete i vjerojatno i same te povezanosti, ste vi nešto počeli pred svojim ljudima. Ja sam veliki patriot i mnogo volim svoju zemlju, mnogo volim svoj narod. I kad odem preko sveta, bukvalno Šri Lanku, gde moja žurka, moj all-nighter sold out za 10 dana i gde ovde puštam za 30 ljudi, od kojih je 20 mojih prijatelja. Bilo mi je na početku teško, dok posle jednostavno nisam naučio nisam se pomirio s tim i shvatio mnogo stvari, što sam više u industriji, sam ja neke stvari shvatio. Ali da, bilo mi je teško i mnogo više, mnogo veću prepoznatljivost imam preko definitivno nego ovde. Ali opet kažem, to je nešto što je svojstveno, mislim, samo nama i našem regionu. Da, mislim da jednostavno što je jako tužno. Ne zbog mene, nego na mix primjera. Da mislim da je to krenulo i od Marka Nastića pre milion godina i ne znam, do sad Kojusa isto i do tako nekih imena, da su svi ostali. Mislim, dosta ljudi ostvarilo uspešne internacionalne karijere u Srbiji, kao da mi nekad ne cenimo dovoljno ono što imamo. Ja isto mislim. I ono što mislim da je glavna greška generalno naše scene je što nemamo dovoljno velikih imena. Sad možda će neko da me shvati pogrešno ili kako god da me shvati, to je po mom mišljenju tako. Scenu ne čine velike žurke i veliki prostori ispunjeni masom koja velikom većinom u nekim slučajevima ne zna zašto je tu. Scenu čine velika imena koja vam prezentuju državu i zvuk, elektronski underground zvuk ili koji god širom sveta. I kad to razumemo, ja mislim da će nam cela scena biti bolja. I naravno ima ljudi kod nas koji to razumeju, ali ima velika većina koja ne razume i to je uglavnom ta većina. Tako da, ja ne mogu da vam opišem, juče sad sam ti rekao malo pre, ja dobijem 2 puta mesečno poruku, brate, pa ti si naš čovek, kao, slušam te godinama, kao, gde si, kao. Ja kao, čao, brate, jesam, kao. To mi se i dan danas dešava. Nešto meni to, kažem opet, što me nekada jako bolelo i bilo mi je teško, ali sad mi je to postalo komično, jedno sam se pomirio da je to tako i da to se neće promeniti dok se ne promeni svest. Na kraju krajeva novih izvođača koji dolaze, ali to je neka tema XY. A kako dolaziš do stranih gigova? Uglavnom, ti imaš svoju booking agenciju? Imao sam do skoro, i zbog nekih 3 godine sam bio član jedne agencije. I slobodno ću sad iskreno reći da zbog nekih nesuglasica izvinjavam se, nismo nastavili saradnju, tako da sam sad free agent, kao draftka. Sam sebi generalno dok sam bio u agenciji 90% slučajeva je tako funkcionalno što mi se promoter javi na Instagram ili na mail i onda ga ja prebacim na agenciju. I vremeno je to malo počelo da mi smeta, tako da sad radim sam, imam nekih priča sa meni mnogo dragim ljudima za budućnost, tako da to ću se objaviti naknadno, ali za sad sam radim. Da. I uglavnom tako funkcioniš, ti se neko javi, doveo bih te tu i tu i onda idu pregovori normalno i nakon toga sve. Dobro, ti si puštao na Amsterdam Dance Eventu. Da, 3 puta. 3 puta, da. Kako to je iskustvo? Prelepo, iskreno. Najlepši deo Amsterdam Dance Eventa je da povežete nečije lice sa nečijim delom. Aha. Jer se mi svi znamo godinama preko produkcije, remiksa, traka, e-mailova, brate, poslušaj moju traku, kako ti se ovo čini, a nikad se nismo upoznali. Onda Amsterdam Dance Event je savršena prilika za to da vi tog dečka kog ste molili godinama da vam posluša traku, da ga upoznate kao gde si, brate, hoćeš popijemo pivo. Delo da kao da se cijel svet skupi. Svi, da. I svaka niša ima neki, određeni deo grada da se skuplja. Neki manji barovi, neki klubovi i to, tako da je jedna vrlo, vrlo lepo prilika, jedna velika stvar za našu, za bilo koju scenu elektronske muzike. Tako da... Dobro, tamo smo već pričali, mislim, i pre snimanja i svega. Neko delo da je baš progresiv, jedna poprilična niša u elektronskoj muzici i da stvarno nema, mislim, ima su jako vernu publiku, ali kao da nije toliko rasprostranjena. Baš tako. Nije i ne znam da li će ikad biti do te mere da, ne znam, puni festival od 30-40 hiljada ljudi, sem u Argentini. Tamo će
ceo grad, sve ulice da se popune ako Hernan pušta ili bilo koji drugi izvođač. Ali nije, onako, progresiv je ostao striktno u undergroundu, progressive house ili deep progressive house, kako bih ja volio da ga nazovem. Ali ja iskreno mislim da i treba tako da ostane, jer sad već nakon nekog vremena gde, opet kažem, sam stekao neko iskustvo i video svašta, nigde se nisam osjećao kao na progresiv žurkama. Ja prvi volim pop muziku, ja volim da slušam, ne znam, Vladu Gergijeva, volim da slušam breakbeat set, volim da slušam rock, volim da slušam, naravno, progresiv. I nigde na kojoj god žurci da sam bio nisam se osjetio kao što se osjetio na progresiv house žurci. Baš iz tog razloga, jer baš kao što si rekao, uska niša ljudi koja dođe tu zbog muzike, znaju nove trake koji su izašli, znaju da te je Hernan pustio pre nedelju dana, znaju način na koji puštaš i sve, i onda na osnovu toga se stvara jedna lepa zajednica. Da. I onda iz toga izlazi ta atmosfera koja je po mom mišljenju nigde neprevaziđena. Da, zanimljivo je, na primjer, kao progressive house, kao underground, da imaš tech house koji je totalni mainstream. Da. A na primjer, neko ko se strani, kao koja je razlika. Bukvalno, moji drugari, najbolji drugari, svi su u tom fazonu, ovo je isto tvoje, a ono ide neki techno na 140. Ja kao nijemo. I onda drug kaže, nije, njegovo je sporije. Kao bravo. Tako kad kreneš, znaš, da objašnjavaš ljudima. Jer naravno, svaka muzika ima toliko svojih subkultura, pa onda i subkultura, kao što house muzika ima progres, ima tech, ima afrobeat, ne znam, Ma naravno. A kako onda stane naši sjajni? Kažem, dobro, što se tiče progresiva, neko nema vas mnogo. Tu si ti, tu je još kao možda Ačim i još, ne znam, Ima nas, u suštini ima nas, ali baš zbog toga što si rekao, dešava se da dosta nas ne pušta u isto vreme negdje i onda se čini da nas nema puno. A zapravo nas ima kad, ne znam, tu je Jelly, tu je Ačim, Jelly for the Babies, tu je Ačim, tu je Igor, tu je Lukaj, u stvari ne znam da li je Lukaj dalje pušta, veliki pozdrav. Igor, tu je Boki, naravno, Boki, naravno, Popi, izvinjavam se ako se zaboravim nekog, ima nas Marija Untouchable, moja velika prijateljica, tako da zaustavim se, ovdje ću zaboraviti i proklinjaću se posle, bit ću ljut na sebe ceo život, ali veliki pozdrav, to su sve moji veliki drugari, tako da ima nas, ali nismo rasprostranjeni iz nama svima dobro poznatog razloga, verovatno, tako da, ali bih voleo da se to malo promeni. A koji ti je omiljeni klub za puštanje u Srbiji? Ako postoji? Da, pa kao imamo dobrih klubova, fale nam. Iskreno, ja sam jako voleo Tunel u Novom Sadu. Tunel ali posljednji put sam puštao pre 3 godine tamo. Vidim da i progresivni nešto rasprostranjen, oko toga nisu bili ni pozivi tu, tako da, ali sam se možda najlepše osjećao u Tunelu. U Tunelu sam se najlepše osjećao dok sam puštao, ali naravno neprikosnoven, nijedan za uvijek je Barutana. Ali nažalost da. Poznavajući priču, da. Ali Barutana, ako bi morala da biram jedan za uvijek, to je Barutana. Ali isto tako jako sam volao Tunel u Novom Sadu. Dobro, eto, ako ništa, ove godine na prvi put u Open Air Corneru biće... Da, a to će sigurno biti ekstra. Da, biće, ne znam ko nije bio, prošle godine je bio Kamelfat, sad je bila Rožin Murphy, na primjer, biće i Bonobo. Kad je Rožin Murphy, to je sad? Bila. Bože, sačuvaj. Bio sold out taj koncert. Bilo stvarno ludo. Kad je to bilo? Sad za vikend? Ili prošli vikend? Sad za vikend, da, sad. Evo, ja sam mislio to sad to tek sam ja prso. Ja sam mislio tek dolazim. Da, bilo skoro 4.000 ljudi, baš jer, dobro sad kod Open Corner što je onako na reci, na otvoreno, i baš je onako za te sunset žurke. Da. Ja da čekam, znači Ernana tu da čujem, biće, mislim će biti nezaborno. Naravno i Ognjena da čujemo tu, da razume se. Kao čekao sam da kažem. Šalim se, naravno. Znači, ti si dobro imao meteorski rad poslednjih par godina. Šta misliš da li misliš da su samo kockice jednostavno sve došlo na svoje, da je sav taj trud došao na naplatu ili kako se to desilo? Pa iskreno, ja sam prilično siguran o to i uveren da je to tako, zato što sam tu ljubav koju sam i dan danas koju imam prema muzici koju pravim i koju puštam, nekako generisao tako da sam je jednosmerno delio, da nisam nikad nešto očekivao ili se nadao da će mi se vratiti. Nego jednostavno ja volim taj zvuk, ja volim da pravim muziku i da svojom muzikom nekom učinim srećnim. I jednostavno sam to tako gledao, kao moju ljubav i kao moju strast prema nečemu što je tu i što me jednostavno daje osmeh na lice. I jednostavno možda baš iz te ljubavi i tome što nikad nisam imao nameru da nešto menjam, u smislu da menjam, da prelazim
drastično neke žanrove, neke možda popularnije, isplativije, financijski vode, je sve to nekako prirodno išlo. Prepoznao me je Hernan, od trenutka kad mi je pustio prvu traku, počeo da mi traži još traka da mu šaljem, što sam mu ja slao, on je počeo više da me pušta, nakon Hernana me recimo veći label, da izdam za njih, pa kad sam izdao za njih, počeo Nick Warren da me pušta, i onda je nekako tako išla kockica po kockicu, dok ja i dalje nisam menjao svoj pristup, jednostavno sam voleo to i uživao, to mi opet misli, u svojoj glavi bio pobednik davno. I onda se tako jednostavno samo kockica na kockicu do te mere da sam sad stvarno iskreno ponosan na sve što sam uradio, da ne zvučim nešto pretenciozno, ali sam iskreno ponosan na sebe i iskreno ne bi mi bilo žao, naravno to se neće desiti, ne bi mi bilo žao da sutra kažem, ok, gotovo je, stavim slušalicu clean, kao vežem ih, to je to. Ne bi mi bilo žao, ali naravno to se neće desiti, tako da. Da li bi naprimjer nekad izdavao po neki drugi žanr ili bi kao radio ghost producing ili nešto? Da, to sam već rekao da ja radim ghost producing, nisam baš sad, kako da sad to kažem, kako to sad kažem da me ljudi ne svete pogledati, nisam baš najponosniji na to, u smislu da možda štetim sceni na neki način, a vamo je kritikujem, onda ispadam kontradiktoran, ali jednostavno stvarno lepo zarađujem od toga, a opet moje mišljenje, Progressive House je po mom mišljenju jedan od najkompleksnijih žanrova za produkciju i meni je zaista, izvinite ako se neko uredi, ali meni je zaista vrlo lako da napravim tech house traku ili afterlife traku ili čak i techno sam sad skoro počeo da pravim. Stvarno ne mislim ništa loše, izvinite, ali hoću kažem da mi je mnogo lakše nego da napravim Progressive House. Da moram da poznam i harmonije, ja ne kažem da vamo ne moram, ali mi jednostavno, da sad ne dužim, kopam se sve više, kao, znaš. Mislim, ima smisla, što ipak tu ima nekih, ne šablona, ali, na primjer, jedno vreme Afterlife, vrte, svaka traka zvuči slično i onda neko zna šta sledi. Sad će neko da kaže i tvoja isto zvuči svaka. Ali, hoću kažem, lakše mi je stvarno kao tech house napravim dobar, da napravim brzo tech house i da ga prodam za stvarno fin novac, pogotovo u Srbiji, svesno shvatajući da to možda nije najbolja stvar za industriju, ali kad sam video da zaista mogu lepo da zaradim od toga i da na kraju krajeva vežbam, izađem iz te monotonije koja me nekad uhvati, progresiva i ko kaže da ne hvata, laže, sve nas hvata i dosada i monotonija i kao ne mogu više. I onda baš u tom trenutku kada napravim 5 traka za nedelju dana, progresiva, i smorim se, onda budem ajde odradim 2 ghosta i odradim jedan afterlife, jedan tech house i onda se vratim na progresiv kao lepo, sam je lepo opet, znaš kao, da, tako da. Malo oduška, Tako da. A dobro, šta su neki planovi za budućnost? Ili imaš nešto već da je utrtano, kao si imaš 6.000 traka u naredne 2 godine? Pa za budućnost imam dosta planova, a i nemam ih, tako da kako god ovo ljudi shvatili, nikad nešto nisam planirao napred i opet mi se desilo sve što sam uvijek želeo, ali imam možda najveći uspeh u mojoj karijeri, mada možda i nije, ali nešto sam možda i najviše želeo je ta turneja u Argentini koju imam krajem godine. Dobio sam 3 grada da ću imati nastup u 3 jako renomirana kluba. To ću uskoro objaviti i to mi je onako baš kruna karijera za sad. Sjajno i kao, dobro, ajde, ako nije još objavljeno... Pa mogu reći, dobio sam Buenos Aires, Cordobu i Rosario. Ta 3 grada, da. I kad sam shvatio da zapravo sve to ima smisla, da sve to nije... Desi mi se nekako kao dobijem kao neki poziv i budem kao čime sam ja ovo zaslužio. Neka mi se desi to, znaš, kao vratno u svakoj branši u svakom životnom aspektu, kao, znaš, kao kako se meni ovo sve dešava. I kad sam objavio sve to kao čisto atizujem malo, dobio sam 100 poruka, sada ovo zvuči malo, opet kažem, ne mislim o nekom preticizmu maniru, ali dobio sam 100 poruka iz Argentine, brate, gde jedva čekam, i onda sam shvatio, ok, imao sve ovo smisla. Pogotovo tamo gde se to zaista ceni, jako ceni, gde je progresija, gde je njima Hernan gotovo u rangu Maradona i Mesija. Jasno. Ljudi su govorili kao Maradona, pa Messi, pa Hernan. Kad si prvi pošto s njim prošle godine, si bio nervozan? Jesam malo, iskreno, pogotovo poznavajući i Hernana i celu tu argentinsku kulturu gde kod njih se warm-up izuzetno ceni. Da je kod njih, i on je sam pričao o tome i kad čujete setove, na primjer, ukucate warm-up nekog argentinskog DJ-a za Hernana u Argentini, to je 10 puta drugačije nego naši izvođači koji odrade warm-up. Ja se sjećam komentara nekih, naravno, ljudi na moj warm-up prošle godine da su rekli, brate, što je ovako sporo? Što je ovako sporo, kao, kad će muzika, kao ja sam puštao na 117 BPM-a
I nakon toga mi je Hernan došao i iskreno rekao hvala ti na ovome, jako cenim. Tako da... Da, pa Hernan je godinama imao Graciano Rafa mu ovde puštao i to je to bilo. Da, znači, on ga je svesno dovodio, jer ne znam iz kojih razloga, ali svesno je dovodio jer samo njemu verao u ovom regionu. Da, znam ja, ali kada... Znam ja iz kog razloga, ali neću sad da to pominjem. I onda sam opet ću reći još 100 puta, jer taj čovek i njegova supruga, mislim na Pukija i Kaću, to je zaista iskreno zaslužio i sam im beskrajno zahvalan što su mi dali tu šansu i što je Hernan odobrio tu šansu da ja to uradim za njega i mislim da se nisam obrukao čim sam dobio drugu šansu. Naravno. A da li za svojim setovima puštaš samo tvoje trake ili nekad šaraš? Ja sam tu vrlo čudan lik, i nekad mi stalno dođe da se da se ubijem, bukvalno, jer ja imam neki trip od puštenja svojih traka. Ali što neče, čuo sam to i kod ostalih izvođača, da neki stvarno momci kao, brate, ne mogu, frka me da pustim svoje. Ja isto imam, ne kažem da to ne radim, ali na primjer kad puštam negde, ne znam, ako imam 3 sata set, pustim 2 svoje trake. Sad mi neki kažu, brate, ja da sam na tom mjestu, tebi samo tvoje. Ja rekao... Bukvalno imaš 3 dana možda puštaš. Ne znam, to mi je neka blokada, ne znam zbog čega. Volio bih da to promenim, vjerojatno ću raditi malo na tome, ali puštam svoje trake, naravno da ih puštam, ali ne toliko koliko bi možda čak i ljudi voleli na nastupima, da. Koliko traka imaš, ljudi ne znaju da li puštaš svoje ili tuđe. Da, i to je isto, ja kažem puštao sam, da. I kažeš, ja sam pokušao i da preslušam što više tvojih i kao, brate, ne mogu se da postignem, znaš Da, preterajem možda malo, ali mi je lepo, meni je lepo, baš mislim da je to stvarno da si jedan unikatnih primjera kod nas na sceni. Trudio sam se stvarno. Da, što više. Pa mislim, ne znam, ti, na primjer, dobro, Andrew Meller koji isto producira ko lud. Veliki pozdrav za Andriju. Da, pozdrav veliki. I tako da, mislim, baš je lepo vidjeti da ljudi su stvarno, dobro, nekad, na primjer, isto tako, Gramofon Jack je producirao. Znaš, kad ljudi umeju sa svojom produkcijom da se baš jako pozicioniraju, mislim da je to stvarno sjajno. Po meni, iskreno, sad to je opet moje mišljenje, to je po meni jedini ispravan put. Da vi kroz svoju muziku i svoje delo dobijete priliku za neke veće stvari. Jer vi samim tim, ljudi su navikli, pogotovo ovi novi izvođači koji dolazi kod nas, su navikli samo da nesebično uzimaju. A vi da biste uzimali morate nešto i da ponudite sceni. Nije dovoljno kao ja znam da zamenim 2 basa i da napravim prelaz na sinkovanom BPM-u. Što god to zvučilo. Da, ne kao, sad opet će ispasti da prozivam, možda malo i prozivam. Neka treba malo spicy-a u ovom podcastu. Možda malo, ali to je isto moj savjet, ako iko želi da ga uvaži, da izvođači, novi, stari, kogod, mora da nauče da sceni mora i da se pruži umjesto što se samo nesebično uzima. I da se svoja zemlja i prezentuje na neki način u svetu i to je to. To je moj najveći uspeh. Kad odem negdje i da ljudi kažu Sirija ili Sibirija umjesto Srbija, pa ja sednem s njima i onda im objašnjam pola sata ko smo i šta smo i ko je sve. Kreneš od Nevanjića, znaš kako. Bukvalno, to. I onda kao Đoković, Đoković, kao ja. Da, to je to. Da, znam i onda kad sam slušao sad neke tvoje strane podcaste, jer ovo ti je prvi domać. Prvi na srpskom barem, tako je, zna se ko broj prvi zove. To je. I znam da si ono kao I'm proud Serbian. Uvek to, svaki put to radim i to mi je iskreno, korim se Srki, to mi je najveći ponos. Ja osjećam obavezu kao, slobodno ću reći, reprezent Progressive House naš u svetu, osjećam veliku obavezu da našu zemlju tako i predstavim na lep način i to mi je onako imperativ i uvek onako glavna stavka gdje god da odem i za sad mislim da radim dobar posao. I ja isto to mislim i mislim da ovo pravi jedan trenutak da završimo ovo gostovanje. Hvala ti puno. Hvala tebi, Srki. Hvala i Passengersu što nas je gostio. Like, share, subscribe. Obavezno. Komentar. Podržite i Ognjena, to je Obin Ruda. Ognjena je bolje. Šalim se. Tako da, vidimo se u sljedećoj epizodi. Hvala puno. Ćao svima.